Poštovani gledalci, nalazimo se u hotelu Slavija, u radnji Ljubav Vera Nada, autorke Jelene Popović. Dobrodošli u prvu emisiju Belgrade Art Show i naš prvi gost, meni je velika i izuzetna čast, što je to upravo Stefan Mihajlovski, umetnik koga će Belgrade Art Show takođe predstaviti promocijom knjige i filma Lice današnjice u velikoj sali starog opštine Stari Grad u utorak 24. aprila. Aprila, tako je, 20 časova. Hvala tebi, Pavle, na pozivu i čast mi da gostujem u tvojoj prvoj emisiji. Hvala. I hvala Jeleni što mi je dala ovaj lep prostor. Sjajan prostor. Mi smo se videli prošle godine, ja sam gostovao u njegovoj emisiji Lice današnjice. Šta se promenilo od tad? U mom radu. U tvom radu, u tvom životu, u tome šta je tebi inspirisalo da stvoriš ova dva umetnička dela, znači u pitanju je film i knjiga. Tako, tako je. Pa eto, sa televizije sam prešao na nešto malo drugačije, kada da kažemo, pošto ja se već pola decenije bavim televizijom i medijima, pa sam odlučio da nekako počastim svoju publiku ovim jednim lepim izdanjem knjigom Lice današnjice, autobiografija kolektivne nesvesti u izdanju Bele letre, koji će pratiti isto jedan dokumentarno igrani film istog naziva i koji će govoriti o, čini mi se, najvećem problemu današnjice, a to je nasilje. Nasilje nad ženama, nasilje nad decom, nad romima, LGBT osobama i osobama sa invaliditetom. Znači, nasilje i nad muškarcima. Tako je, naravno. Da. Partnersko nasilje može biti i nad ženama i nad muškarcima. Obostrano, na svaki način. Ja kao diplomirani pravnik sam prosto nailazio na razne slučajeve nasilja, zlostavljanja, jedne torture i nečovečnosti i uvek sam se borio za tu pravdu. Šta se desilo tebi? Odnosno, šta te je inspirisalo da napišeš? Kakva je tema? Šta je tema Lice današnjice? Pa Lice današnjice se bavi, ja se bavim aktivizmom za ljudska prava već od 2016. godine, dakle, evo, treća godina. I držao sam tribine na temu nasilja odavno. Uvijek me ta tema inspirisala da nekako kroz svoje medijsko pojavljivanje ne samo zabavim ljude kroz emisije Lice današnjice, nego i da pomognem ljudima koji su ugroženi uz pomoć, naravno, psihologa, socijalnih radnika i uvek uz živ kontakt sa žrtvama nasilja koje o tome žele da izviste. Konkretno knjiga Lice današnjice, autobiografija kolektivne nesvesti, koncipirana je iz dva dela. Prvi deo su kratke priče o ljubavi i toleranciji najviše. Malo onako provokativnih naziva, da kažemo. Meta se neće noži, ja sam u bistvu jednog Roma gej invalida i ateiste. Dildo neće pomoći, ja neće doći, prosveta od oba starleta i vidiš li ljubav. I tih pet priča su onako neke najčitanije moje najčitanije moji spisateljski poduhvati do sada i koje sam ja rešio da ubacim u ovu knjigu, a u drugom delu knjige imamo jedan mini roman koji je potpuno onako nesvakidašnji. Govori o ženi, Heleni, koja je pretrpela partnersko nasilje. Bilo je u vezi sa psihopatom, mogu tako slobodno da kažem, sa nekim dečkom koji ima te neke psihopatske crte i u romanu ćemo otkriti da svako ko je nasilnik ima te neke neću reći slične, nego baš iste procese kroz koje prolazi kada želi da manipuliš jednom osobom i na kraju da tu neku psihičko neko zlostavljanje i manipulaciju pretvori na kraju u fizičko nasilje. To su potvrdili razni psiholozi meni kada sam pisao, pošto ova knjiga je prošla baš dosta ruku dok nije došla do ovog finalnog proizvoda i to su potvrdili psiholozi i razni psihoterapeuti, da zaista možemo da prepoznamo nasilnika. Znači, nije tako naivno kada kažemo neko je bio nasilan i to se odjednom desilo. Ne, uglavnom u većini slučajeva postoji priprema određena za to. Uvek možemo da pretpostavimo neke manipulativne crte, pogotovo kada je reč o partnerskom odnosu, jer tu bi trebalo partneri da razmenjuju kontakt, svakodnevni kontakt i ljubavni i u nekim drugim emocijama. Tako da, ukoliko se ne reaguje na vreme, dešavaju se neke loše stvari. Dobro, znači, ako dildo neće pomoći, da li Helenina priča može pomoći? Pa Helenina priča sigurno može pomoći, ali kada sve spomenu dildo neće pomoći, ja neću doći, to je lezbijska priča o dve lezbijke koje
jedna devojka koja je izneverena u ljubavi, pošto sve ove teme, sve priče se bave istom, jel te, ljubavi i tako razgovaraju o toj temi. U toj konkretnoj priči sigurno da je provokativan naziv, ali ona govori o tome kako je njena devojka bila nesigurna i kako je od uvek htela da sa svojim prethodnim dečkom ima ponovo neko seksualno spajanje i kako tu, ajde, neću da otkrivam, ali nisu došli ni do čega, vidjet ćete na kraju ko će doći, a ko će otići. Čitat ćete. Tako je. Ja ispred Beograd Art Show nisam želao da ovo bude jedna obična, jedna obična promocija, te želim da upravo lice današnjice bude kao jedan postulat jednog, tako reći, pokreta, osvješćivanja uopšte naroda i društva, a vezano i za nasilje. Stoga ćemo imati dosta gostiju na ovaj beogradskoj premijeri. Reci nam, ko su gosti? Pa evo, na filmu gostuju možemo da najavimo slobodno Sonja Sajzer, umetnica performansa, gostuju psihološkinja Kristina Bradović-Car, gostuje žena koordinatorka Sigurne kuće u Beogradu, te je producent Stanko Crnobrnja, koji je, jel te, veliko ime ne samo u Srbiji, nego na celom Balkanu. Još mnogi ljudi iz posla koji mogu da pomognu žrtvama nasilja, recimo kao što je policija, socijalni radnici, ljudi koji zaista mogu da osveste taj neki određeni stepen da je nasilje zaista da postoji, ali da ga treba prijaviti. Jer ukoliko ne prijavljujemo, nasilje ne postaje vidljivo. Nasilje postaje vidljivo uglavnom, još uvek u Srbiji, nažalost, kada se njemu izveštava putne tabloide. To je neki senzacionalistički način protiv koga treba stati, jel tako? Iz prostog razloga što treba začuvati dostojanstvo prvo žrtve, a znamo da uglavnom senzacionalistički naslovi ne čuvaju ni minimum dostojanstva na kako je žrtva. Ipak trebamo drugačije izveštavati o tome i mislim da će knjiga ova i ceo film uspeti u tome da se žrtve osjećaju sigurno, da ih niko neće maltretirati dodatno zbog toga kao što je prethodnih godina bio slučaj. To je utemeljeno u našem društvu, nažalost. Taj strah od prijavljivanja je nova osuda društva. Dakle, žrtve koje ne prijavljuju nasilje uglavnom imaju strah od okoline. I to se uglavnom dešava u manjim sredinama, ali dešava se sigurno i u Beogradu i u većim gradovima, ali je akcenat ovde na manje sredine. Pogotovo žene koje trpe partnersko nasilje, imamo taj podatak da ga ne prijavljuju iz razloga što će svi iz komšiluka uprti prstu nju ili možda i njega, aha, oni ili ona su pretrpeli to, tu kreću naravno na traščevina, kreću razne stvari koje nisu dobre pojave u društvu i od kojih svako od nas, jel te, pokušava negde da se skloni i da ih izbjegne. Pre ove beogradske promocije koje očekujemo utorak 24. aprila, imao si jednu ili... Dve. Da. Reci nam nešto, kako je tvoje iskustvo sad, vezano za lice današnjice, promovisanje lice današnjice na te prethodne dve? Da, manji su gradovi u svakom slučaju, ali... Kakva je reakcija publike? Pa, neočekivana za mene, mogu ti kaži. Zašto? Doživio sam aplauz koji je trajao 3 minuta. Na ovako jedna tema koja je sigurno provokativna i sigurno škakljiva i pogotovo zato što ubacuju ove manjinske grupe u cijelu priču, nisam očekivao da će baš toliko publika pozdraviti ceo projekat, kompletan proizvod, jer bilo mi je, naravno, kao i svakom autoru, kao svakom pametnom autoru, ja tako volim da kažem, kada pišeš nešto, ne bi trebalo da budeš dosadan, nego bi trebalo malo da diraš, ali tako, u neke ovaj, segmente života i... U manjim sredinama publika je to jako dobro pozdravila, raspadali smo ceo tiraž. Kompletan film gde se ja pojavljam kao žena, oni su pozdravili jako dobro. Meni je to zapravo, taj visok stepen tolerancije koji je siguran sam, a to pokazuju moje ankete, moje istraživanja koje sam radio, mnogo više nego prethodnih godina, je moje zadovoljstvo zapravo, da i dokaz da možemo da se promenimo, i dokaz da možemo da nešto naučimo, jer kada imamo mržnje prema jednoj osobi, to mržnja sama po sebi ima dve formulice, a to su strah od nečega i neznanje o nečemu.
i tako se pravi mržnje. Ja smatram da smo mi kroz ceo koncept lice današnjice koji traje baš dosta dugo, jer ja sam krenuo da pišem u Vršcu svoje kolumne za Uniju studenata, gde sam ja bio potpuno zabranjen. Oni su mislili da je sve ovo glupo što ja radim i zabranjivali su me više puta. Kasnije sam prešao na jedan portal e-Vršac, gde sam imao 10.000 čitalaca. Danas se već prevodim na rumunski i na makedonski jezik, što je savršeno, tako da imam i tu malo dalju publiku. Ali, kako se osjećaš kada si čitao sebe na rumunskom? Na rumunskom? Nisam čitao sebe na rumunskom, ne znam rumunski. Ne znam, ali mi prijatelji uglavnom govore da ali, se... Ali kako misliš da bi se publika osjećala, ili kako misliš da se osjeća kada čita priču prosveta u doba Starleta? Čitala je Medveđe međunožje, nije još od prosveta doba Starleta prevedena kod njih. Čitala je Medveđe međunožje i reagovali su, pogotovo srednjoškolci, dobro. Reci nam nešto više o tom međunožju. Pa hajde pročitajte, ali reći vam reakciju srednjoškolaca na to. Srednjoškolacima je bio toliko interesantno da su napravili jednu predstavu od toga, od te kolumne. I zaista mi je zadovoljstvo što mladi ljudi podržavaju ono što radim. Također, prosto doba Starleta kada je izašla na srpskom, čitana na časovima građanskog vaspitanja, to je napravilo jedan jako veliki haos u hemijsko-medicinskoj školi. Prosveta. Da, prosveta u doba Starleta. Imao sam problema zbog tog teksta i imam ga i dan danas, ali želao sam da bude u knjizi kao jedan od onako tekstova koji je najviše dirao. Svaki tekst koji prosto dodirne društvo na način na koji prosto izazove reakciju društva je, ja mislim, jedan od boljih načina, jedan dobar vid iskazivanja svoje umetnosti. Stefane, da li ćeš nam otkriti još nešto vezano za promociju u Beogradu 24. Pa mogu da otkrijem. Evo, ja sve što radim, ja imam negde ideju da društveni odnosi moraju da se menjaju ponekad i provokativno i onako sa jačim nalatima energije. Smatram da to mogu sa mojim timom, sa tobom i sa svim ostalim ljudima koji učestvuju u ovom projektu i zahvalan sam im na potpunoj podršci. Tako da evo, otkrivam da ćemo svi koliko danas bude, sad ja ne volim da pričamo o brojkama, ali evo koliko danas bude, pokušati da osvestimo ljude da problemi postoje, ali i da su rešeni. Jer ne postoji nasilan problem koji nije rešen. U to sam siguran i u to sam ubeđen. Svako može da nauči asertivnu komunikaciju, svako može da nauči da kako pravilno postupati i kako pravilno komunicirati sa osobom. Jer, citirat ću Vladetu Jerotića, najveći životni cilj, najveća životna igra je naučiti razgovarati sa drugim ljudima. I to je prosto, čini nam se da je nemoguće, ali da vrlo izvodljivo. Stefane, hvala ti i vidimo se 24. aprila u utorak u Velikoj sali Starog grada na promociji Lica današnjice, filma i knjige. Ja sam Knežević Pavle, osnivač Beograd Art Showa i hvala vam što ste gledali prvu emisiju Beograd Art Show TV-a. Pozdrav svim gledaocima. Prijatno.